mora da uradi sve što mu ja kažem, ali u Squid Game-u, to jeste u Crab Game-u. Braćo moje, dobrodošli svi u novi video, odmah na samom početku. Ti, brate moj, lajkuj ovaj video, idemo, koliko ćemo lajkova impe na ovom klipu? Molim 9 lajkova, 9. 9, gdje rec ponovo? 9 konju jedan. Pa čuo sam ti prvi put, ja budalije što se ponavlja, ljudi moji. Lupte subscribe, upalite to zvonce i obavezno dođite danas na live u 6 sati na trogu. Prva igra se zove Block Drop. To jeste šta im padine? Padajući ovaj zid s neba. E, tako je, znači padajući zid s neba, ali šta ćeš ti da uradiš sad? Bukvalno ne smiješ da trčiš čitavu ovu rundu. Mogu hodati. Ne, pa možeš hodat, ne smiješ trčat. Znači dok ja mogu, op, pazim, padine, zajeban. Nemoj, slušaj te, budeš li hodo, gotovo. Op, budeš li trčo, ma mislim, budeš li trčo, impe, ovi se udaraju nešto izgleda. Ne trči me, trči, oj, kad me ne udari. Kad me ne udari, im padine ovo, brate moj, ljudi, moramo sve u nebo ovako da gledamo, braćo moja, zajebano je. Impe, jel tebe guraju po razeru? A ne, pojma ništa, ne vidim što. Što je najgore, ja ne mogu da vidim šta je s tobom. Noću ja s platforme i šone. Gdje si očno s platforme? Pa gurno me neko i to žestoko me gurno. O, pa šta ću, pa sad majmune jedan. Nastav ti. Pa nastav ću ja, nema tu problema. Ti mene sabotiraš da ja padim. E, evo impe, ja preživio. Bravo, ajmo dalje. Pa znam, znaš što sam htio impe, ja sam najiskreniji htio, brate moj, da te čuvam do kraja. I na kraju bi ti rekao sam da skočiš, da se ubiješ. Ja, nije problem. Nije problem, znaš šta si desiš, one. Im padne, šta si desiš. Kad ja poginem, onda ja tebi govorim šta da ti radiš. Halo, nemoj mi jes govna impe. Ne smiješ skakat. A? Ne smiješ skakat. Ma daj govno jedno, molim te, kako ću ovdje sad popit? Eto, imaš merdevine. Ej, pa mogu se popit, mogu se popit. Dobro, ali igramo hajde si... Ako padne, eto. Impe. Čuo dobro je. Šta ću ja sad? Nemaš stika, Šone, niko ne zna da si tu. Ko ne zna da sam tu, misliš da ne znaj? Preživjet ćeš, veruj mi, Šone, preživjet ćeš. Oj, čekaj, oj, evo ga, ma gotovo, eto je budo. Nije gotovo, to je drugi neki. Eto što ti veruj. Ne! Udara me, impe! Puna Boga, sustru, pa poginuo sam zbog tebe, pa ljudi moji, ovo me iznenadio, nisam ja konto da ovo danas radimo. Valjda sam konto da ja što tebi kažem, a ne ti me, ne vezi ljudi. Idemo dalje na igru broj 2. Jao, šta je ovo, impadine, brate moj, kakva je ovo igra, Rocky? Brdo, brate, moraš otići na vrh. King of the Hill, znači, ko bude najviše na vrhu, braćo moje, tačnije, najduže on pobjeđuje, a impadine, slušaj me sad. Šta ne smijem sad, šta sad ne smijem? Tvoj zadatak jeste da ne smiješ da skačeš. Sad ja ne smijem skakat. Ne smiješ ti skakat, slušaj, sve dok ti ne umriješ, znači ja imam pravo da ti zadajem pravila. Jao, impe, pa kako ti popim? Pa ima gore ono da se popneš, ali vidiš, evo moram otići tamo da ti popio, evo vidiš. Padine, slušaj, ne, dat ću ja te priliku da ti skačeš. Skači, ali slušaj, pod jednim uslovom. Koji? Da me nekako braniš, evo ljudi, moj facecam se ugas, ne, vezi, baterija se sprazla na facecam. Evo me na vrhu, Šone. Impe, boga ti na vrhu, ja se još nisam popio jednu. Boga mi, ovo me gurnuli, braća, šta je ovo, 9 skori imam. Op, boga ti, ja za impe još dole. Evo me, tek sam se sad popio. Op, ne! Molim te da ostanim što duže, nisam, ne! Nemojte mene dira, op, oborio sam jednu. Ooo, jel ne, buj, mene se borio sigurno, konj mi je. Dobro je šut, ne znam koga sam oborio, im padne. Slušaj sad, želim da te vidim neđe dole u čošku. U čošku, kako vam u čošku konj je? U čošku dole mape da te vidim neđe, znači nebitno će. Ajde. Džaba čošak, Šone, ja se popet ne mogu. Pa nemoj penjat im padne, si iš dole. Vidite, bio retardiranog, sad je njega nabio nogom u glavu. Čovjek čeka on je da me udari. Ja sam pao, burazere. Šuti, ja sam pao, 18 je skor, najgori sam. Pa ne vezi, burazere, što su najgoriji, da to i jesu. Vidio ovog da mogu pomjer. Ova ima neki cheat, ljud, moji lakni. Šone, nemoj mene udarat, samo nemoj ne mene udarat, sve će biti okra. Op, cup, poskočiću, dobar. Ooo, što me udari, im padine, koji skor imaš? Dobro, nisam posljednji, 30. Ja, 102. Oj, lažeš, 102 imaš. Ma, lohneš mi ga ti, majmune. Jesi gore, impe? Ja gore sam. Ajde, skači dole, moraš skoči, da vidim sad. Aj, evo skočio, eto. Jesi skočio, koji? Jesi ovaj dvamo? 59, eto imam skoči. Dobro, to, Rocky, ne stem nikog ovdje. Evo me nopi gore. Ma ja ovdje lagano što razim. Sad ću ja gore, sad ću ja gore. Jess, impe. Evo me dole. Evo i mene dole. Dođ vam, impe, dođ vam. Halo, u čošak vam mapi, u vodi. Evo, u čošku u mapi, a u vodi. U čošku u mapi, u vodi, gdje? Ne znam, ne vidim ja tebe, Šone, nemoj me nervirat, džaba, ode da gore. Halo, ne možeš gore, mora, ej, je živ. Živ, mogam živ. Boga ti preživio, pa to, manki, majmune. Šuti, 59 skor imam, ja. A, GG, dobar si, ja sam, znači, onda još bolji. Uglavnom, šta je ovo, Blue Line se zove, mapa.
Stand off, pucanje. You can only shoot when... šta je ovo, neki revolverijal? Slušaj me, Šone, nemoj džaba da bez veze pucaš metke. Ako si siguran da ćeš nekog pogoditi, onda tek pucaj. Da, dobro. Poštujem ovog, vidim odmah konta. Evo, poštujem. Ali ne smiješ pucat odmah, moraš čekat da signal bude. Šut, kad bude signal, ti govor. Dobro, evo ga. Op, impe! Oj, Šonadne, ne mogu ja nikog pogoditi. I jao, impadine, ja ne znam da li sam... I jao, ovo ne valja, buraz. Ja, meni je crveno, brate moj. Oj, ima, nula metaka imam, brat. Oj, gotovo nula metaka, ja sam uzmi, crveno mi je. Znači da ću sam pogin tijel. Ja, meni je zeleno šesti sam. Al nema ja metaka više, ljudi! Pa šta ja? Ništa, sad udaraj ljude. Hoćeš preživiti, padne. Pa je, zeleno mi je i dalje, šesti sam. Ne, četrnesti sam. Moram ja rukama ići na njih, nema zebe, ja sam jedanijesti. Ima metaka, brate. Kako? Pa pucaj, samo pucaj. Pa evo, pucam, nema više, to je to, Rocky. Mora bit, brate. Ma nema, nula, nula piše. Pa ja ne znam, meni bilo zabagovalo, ja mogu pucat. Ne može, e, dođi pravam, sam da ga udarim koji put. Ajde, a zašto ovo, ljudi, ba, zašto ovo? Ja ne kontam ovo igriti ništa. Ovo baš igriti ne kontam, 12, crveno mi je, 16. Crveno ti je, e, ti ćeš zla, poginiš, ne želim. Pa mi izgleda, ne hoću. Ništa je ovo ne mogu. Pucao si možda bez veze, brate, znaš. Kako bez veze, cilja u lika, ba? E, pa nis ga pogodio. Pa jevo ga ti, pa ne mogu ga pogoditi kad se miče, što se miče? Al meni, aj, brate! Šta je? Pa mi smo glupi ko konji. Ajde, reci. Pa ima pištolj, nađeš na podu konju jedan. Eto, pogino ja majmune jedan. Jesi, smo da nađeš pištolj na podu. Evo me udaram, taman ćeš mi govoriti što ne. Eto, preživio sam. Aj mi sad govori šta da radim dalje. Evo, hoću. Ovo će da bude zanimljivo. Slušaj, smiješ skakat, ali ti ćeš da ideš prvi. Ja prvi, ajde nemoj, skači, skači impe, ba nemoj boksa, ono dole tu. Gdje da idem, lijevo, desno? Lijevo skači. Dobro. Majmune, majmunski, ti skrivi, što sam ja poginu. Ti, ba ti ispoložio majmune. Ajoj, braćo, evo jedne ponovo veoma zanimljive igre, a šta je u pitanju? Pa padaju nam ovdje stvari, kao što vidite, šta je? Ja sam sad sretan i zadovoljan. Što? Zato što me ljudi ne mogu goniti u nebesa. E, tako je, majmune, ali slušaj, ima još jedna prebrutalna stvar, ne smiješ skakat. Bogat, opet ne smiješ skakat. Ma ne smiješ skakat, bole. E, u stvari smiješ, sam dođi vam. Bježi u desni ćošak. Bježi u desni ćošak. Koji ti je desni ćošak? Pa ne znam, koji god te bio desni, ti bježi u desni. Evo idem u desni ćošak. Evo, i tamo sam ćošak. Ja pogledam. Eto, ja preživio. Bogat. Bogam si ti spotan. Ne sam ja tebe spasio, a sebe nisam. Tam manš one da padne nešto u desnom ćošku. Bukvalno i ono kraj. Ne vezi, sam polako. Evo ga sad svjetla. E, slušaj, sad ćeš da ideš na sred. Znači na sred svega. Dobro, sred svega. Na sred i tamo ćeš da čučiš koliko god je potrebno. Čučim, čučim. Čučiš i ne miče, razumiješ? Mislim, nemoj da se micu. Jedno sam na sredin. E, na sredin si, bravo majmune. E, sad nemoj da se pomjerio impe. Ne pomjeram se, boga, evo čuču. Dobro, evo ja, eto, čuči, čuči, bra. Oj, pištolj imam, nek dođe nekog smije. Ma, svjetla su pale, gotov si im padne. Ja. Joo... Niko ne zna da sam ovdje, jesi ti dobar, brate? Pucaj sad, ba gledaj me. Aha, moram, čekaj, sam da nađem. Pucaj, moraš, šta nećeš, bolo. Ajde, bro. Tako je, na tlika jednog prošlo je. Dobro, dobro. Op, op, ne miči! Ne priđe, ako smije, ne priđe. Pomjerio se, govno. Kurno, ne, vratu se, vratu se. Nemojmo, vraćaj se, nastra, čučni. Tako, bravo. Ustani, ustani, čučni. Čučno. Ustani. Usto. Čučni! Čučno! Ja jesam te dresirao i sakam čaj. Maš konju jedan majmun. Ja sakam čaj, ljudi moji, ne znam da li ga vi možete da vidite. Znači, tamno je, mrak je, noć, ali ne vezi. Znači, pazite ovu, pazite im padna brata. Jel neko priče, a? Jel smije? Oj! Oj, jesme gurnu neko što... Ne miče, ne miče datle. Aha, dobro. Oj, ubio sam ga. Ubio je bogat, svaka čast majmune. Ajmo! Ajde će li krvi više? Ljudi moji, ništa se ne vidi, mrkli mrak je ovdje, znači lagano. Ajde impe. Evo ga lik. Jesi ti to se pomjerio? Ovo ne, nemam više metaka. Nisam, oni me guraju. Ne miči odatle, eto lik je tu bio kraj tebe. Dobro je, nije me vidio. Šutre, živio sam. Još 3 sekunde, bravo. Odlično, pa bolje na sredinu otići, Šone. Pa bolje, pa vidiš da je bolje. Bravo majmune, bravo, op, nemoj sad umri za kraje.
Nemoj na kraj da se umro, znači, a joj, sad će biti zanimljivo. Ovo ne valja. E, slušaj, šta ćeš mi reći? Ba, halo, samo pazi. Sad će biti, moraš hodati, čučnut, sve vrijeme čučati, hodati. E, pa može, može, dobro mi, hvala na ideji. Hvala na ideji, brate moj, sam da te ja nazim. Ljudi moji, evo, impadina, Jesse! Aha, tu si. Evo me, evo, čučno i, aj, brate, skoro. Hodaj, hodaj. Dobro, mogu trčati. Put ne zna niko da sam ovdje, brate. Siđ malo dole. Pa nemoj me zezat. Siđ malo, malo. Ne puno, evo, malo. Evo, evo, malo stišu. Još malo. Evo, još malo. Eto, gotov si. Šta je ovo? Siđ dole, bol. Gdje dole, si... pa? Pazi, eto tlik, bijaži od njeg. Moj, al si zaplivo ko Tarzan. Ti skriv, ti si me ubio, majmune. Ti mene ne voliš nikako, majmune slonski. Marš, ko...